Da ne mislite da ćemo danas biti bez muzike, praznik je sin čuvenog trubača Bobana Markovića, Marko, daje trubi potpuno drugačiji zvuk, nova pesma uvijek osvaja publiku, a Marko će biti naš gost, čućete njegovu trubu uživo. A kod Kolačića već kad smo, da, imam za vas u narednim minutima Kolačiće, ali one muzičke, ovaj momak koga ste videli na trutak pored mene, vidjet ćete ga sad, on se zove Marko Marković, odavno je krenuo stopama slavnog oca Bobana Markovića. Sad već znate ko je, ali nema potrebe. Posle dugogodišnjih zajedničkih nastupa odlučio se za solo karijeru, izdao je album Mastika, ali tako? Jeste, album Mastika. Čije uspešnost je dokazala da nije pogrešio. Pre svega, dobrodošao u 150 minuta. Bolje vas našao, dobar dan. Bez trube nigde, ali tako? Nigde. Nigde, da. Tamam bo. Posla. Ali nova pesma Kolačići se uveliko priprema za Beoviziju, ako Bog da, i za Euroviziju, a? Tako je. Idemo ka tome. Pesma Kolači je... Kolači, ja Kolačići već je tepam. Ja već tepam, izvini. To je to, nema vez. Kolači je pesma koju smo napravili zajedno sa naš pobednički tim Graja, Leontina i ja. I nadamo se dobrim rezultatima. Nadamo se, naravno, pobedi, kao i svaki učesnik na Euroviziji. Trudimo se, maksimalno dajemo sve od sebe. Pa dobro, i treba. Naš narod voli trubu. Ajmo da samo čujemo malo kako zvuče Kolači. Naravno, naravno. Uvozi me galama, opušte sam kao banja. A bum, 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 a i ja, kad te vidi meni, upali se alarm, ne treba mi drama. Bumerang i panorama. Ritam, ritam, pomera. Sukicu sa tvoga tela. Koga briga moj tela. Ovo je najbitnije, da je ritam taj koji pomera definitivno i ne ostavlja se radnodušnim kad se čujemo prvi put pesme. Evo je prvi put čujem. Ovo je fantastično. Pa jeste, hvala. Ja sam isto poslao pesmu svim mojim menadžerima, promoterima unazad 10 godina s kim sarađujem. Čitao je Evropi, svetu, tako da dobri su rezultati i oni su me pozvali i rekli da je stvarno pesme, ima potencijala, ima energiju, skroz je okej i da ako Bog da, da dođemo do Eurovizije, da će sigurno pesma pobediti, jer u stvari je to taj zvuk koji se sluša u Evropi i koji je modern, trenutno se to najviše sluša u Evropi, taj miks tog bita, Marko, naša balkanska truba. To je to, ima i romskog prizvuka, ima i našeg srpskog tradicionalnog prizvuka, ima i modernog, ima i latino, ima i džeza, ima svega. To je ono što inače ti gajiš kad je u pitanju tvoja muzika, gde si nasledio od tate tu meće da sviraš trubu. A šta kaže tata? Pa jest, on je unazad još 10-15 godina, on je počeo zapravo, ja sam još u to vreme čuo kako on radi, bio je najmoderniji trubač u to vreme, naravno i sada on prati tu modernu muziku, pogotovo pored mene, evo koliko smo već zajedno u bendu 15-ak godina i napravili zajedničke nastupe po Evropi, po svetu, da kažem, preko 1500 nastupa imamo zajedničkih osviranih. Tako da to je neki stil s kojim smo proširili kroz celu Evropu, po celom svetu. Zapravo ono što ste upravo i rekli, džez, balkanska naša muzika je izmešana sa džez harmonijama, sa modernim ritmovima, sa latino umešanim stilovima. Znači svega ima. Tako da je to, ja to nazivam neka, stvarno mi je to najteže pitanje kad me neko pita koja je tvoja vrsta muzike. Ja stvarno to ne umem da objasnim. Svaka je vrsta muzika moja jer ja volim da kombinujem ono mešavina. Marko, ali ti sviraš trubu od 5. godine. I meni je veoma interesantno to da odmah kad se kaže Marković, Boba Marković, Marko Marković, odmah asocijacija vuče na Guču. A interesantno je da si ti nikada nisi takmičio u Guči. Zbog čega? Nisam se takmičio u Guči. Zapravo ja sam, imao sam želju pre 10 godina kad sam ja bio usijan trubač sam tada bio. Hteo sam da se takmičim, hteo sam da pobedim. Hteo si sve. Hteo sam sve. Međutim,
Ne može preko noći ništa. Ne, nego sam hteo da kažem da je to takmičenje, vrsta takmičenja koja meni u stvari tada nije ni trebala. Ja sam poslušao ipak mog oca i složio sam se s njim da ne trebam da se takmičim, zato što se on je stvarno osvojio sve moguće nagrade, on je postao ambasador Guče i ima svetsko priznanje časopisa Songlinesa kao najbolji svetski muzičar, odnosno proglašen za brendom, kao da, što je. Onda verovatno bi svi onda upoređivali i tražili da budeš bolji, verovatno da. Tate, možda i to je dobar savjet, ali ono što sigurno nećeš da nas uskratiš, a to je da sa svojim bendom koji se zove Markom Marković i Brazben, kada krećete u turneju? Evo, čim budem završio Beoviziju, pa ako Bog da odemo i na Euroviziji, onda tu ću napraviti još malo pauze dok se to ne bude sve završilo, pa onda u napad od aprila. Dobro, evo, mi navijamo, mi ćemo i da to podržimo. Marko, ti ćeš svirati uživo sam. Za naše gledalce 150 minuta pred kraj emisije, ali može? Naravno. Mnogo ti hvala na ovom gostovanju. Hvala i vama. Pozdrav mnogo tatu. Hoću. I ceo bend i naravno želimo ti da budeš najbolji na Beoviziji i da pomaš. Hvala. Evo ja samo da se nadovežem i da pozdravim sve gledalce i hvala svim mojim fanovima i pozdravim moj Vladići Han i opštinu Vladićinu Hana. Hvala. Pozdrav svima. Hvala, najlepše pozdravljamo, a mi idemo dalje.